glavna vrednost u vremenu koje dolazi će biti znanje. Odnosno, ne ni znanje, nego tvoja sposobnost da brzo učiš. Kada ti doživiš nešto novo, tvoje telo se uplaši šta se ovo dešava, znači dobiješ određeno stanje straha, se nešto promenilo i onda se motivišeš da nešto promeniš. Drugim rečima, mi odrasli ljudi u 99% slučajeva učimo samo u stanju neprijatnosti. Da imaš smenu generacije u biznisu, stari biznisi polako će da odu u drugi plan za 15 godina, imaš nove biznise koji sada nastaju i ti ne znaš šta će da bude sutra, ne znaš. Sa novim generacijama koje dolaze je to sasvim okej. Okay. Nije došlo do promjena pravila igre, promijenila se igra cela. Pažnja deteta 99. godine je trajala oko 90 sekundi. Pažnja deteta od 14 godina 2005. je trajala 60 sekundi. 2010. je trajala 30 sekundi. Znači, ti danas imaš neprekinutu pažnju kod deteta koja je ispod 10 sekundi na nivou zlatne ribice. Ken Robinson, pokojni, kaže, mi učimo našu decu da alatima iz prošlosti rešavaju stvari iz budućnosti koje još uvijek nisu nastale. Srdečan pozdrav, dobrodošli na kanal Melos Produkcije. Počinje serijal posvećen razvoju inovacione kulture i inovacionog preduzetništva koji realizujemo pod pokroviteljstvom Fonda za inovacije Crne Gore. Danas razgovaramo o promjeni kao izazovu i konstanti, onoj koju želimo, ne znamo kako, onoj koju ne želimo, često ne znamo zašto, onoj koja će se desiti bez obzira na to da li smo spremni ili ne, kao i o promjenama koje smo prošli ili prolazimo, ali smo nekako usput pokupili umjesto lekcija stres, pa često žalimo za starim dobrim vremenima ili iz uloge nekih pasivnih posmatrača propuštamo i značaj i ljepotu momenta, ali i opcije koje su nam na raspolaganju. Moj današnji sagovornik je Igor Rakić, osnivač Mangrove platforme i škole intelektualnih vještina. Igore, hvala ti, dobrodošao. Hvala što si me pozvala. Pričamo o promjeni kao procesu, kao potrebi, kao putovanju, kao pojmu i ovdje imam neku koncepciju. Ali krećem s kraja, mada ni to nije nekad loš, čak i prirodan početak. Voljela bih da mi kažeš kako neke tvoje i ideje i informacije i vizije, šta nas očekuje u budućnosti kada je u pitanju i razvoj tehnologije i neka globalna dešavanja i ti neki talasi promjena koji nas zapljuskaju. Ima li prostora za paniku i strah ili nekako je sve to prirodno? I sad što bi rekao moj kolega Milan Tarot, budućnost je veoma neizvesna. Promjena je jedan pojam koji ima dva lica. Jedan je taj psihološki, a drugi je biološki. Sad ono super što možemo da porazgovaramo o obe te strane, ali to pitanje da li je nešto neizvesno, da li ima mjesta za paniku, pa znaš, ti pre XY godina kada su zanatlije zamenile industrijske mašine, ti si imala jednu veoma sličnu stvar kao što imaš danas. I svakako da tu postoji jako veliki stepen rizika i strašno veliki broj ljudi će ostati bez posla, neminovno u narednih nekoliko godina, ali će se tako strašno veliki broj ljudi naći novi posao. Jer nastaju nova radna mesta koja ranije nisu mogla da budu zamisliva, recimo kad sam ja započinjao biznis, to je 2008-2009. godina, bilo je sasvim nezamislivo da ti imaš neku osobu koja ti se bavi mailovima u firmi. A danas CRM, odnosno neki sistem mailova moraju da imaju svi. Moja čerka, recimo, ona je jako mlada, ali je talentovana za muziku, za jazz kompoziciju, za pisanje i sad pitanje kao
gde će ona da radi kada poraste, ima toliko posla, nenormalno puno posla, najplaćenije zanimanje danas jeste kreator virtualnih svetova, gde ti treba da napraviš ideju za jedan metavers, za jedan svet koji ne postoji, da bi sad neki tamo developeri to mogli da razmišljaju. Znači, danas postoji, nikada više nije bilo prilika sa jedne strane i nikada znanje koje do sada imamo nije bilo beskorisnije. Znači, otprilike će 95% znanja koje mi imamo sada do sada postati jako beskorisno, veoma, veoma skoro. Pa mi smo, recimo, sa 35 ljudi u firmi došli na troje. Nisu potrebni ljudi. Rade sve roboti. Odnosno, to troje ljudi koji rade pomoću robota. Jednostavno je tako. Bilo da, da se radi neki editorijal, da se nešto piše. Bilo da, to je jednostavno je tako. Kao, recimo, što Leonardo. I kao je tu Firencu, gde živio Leonardo, vi sad vidite kao tamo njegova radionica, šta je on radio, sve. Sad recimo, Mona Lisa koju je napravio ili bilo koje drugo delo, on ga je napravio, on je dobio 95% završeno delo. I on bi onda radio na tih 5%. E sad mi živimo u jedno takvo vreme koje s jedne strane, veoma rizično za sve one koji neće da uče. I oni će biti zaista onako veoma, u veoma teškoj situaciji i veoma je veoma jako, jako je povoljno za sve ljude koji hoće da uče bilo šta. To što je ovo zaista, znači, glavna valorizacija, znači, glavna vrednost u vremenu koje dolazi će biti znanje. Odnosno, ne ni znanje, nego tvoja sposobnost da brzo učiš. Da se, kad kažemo učiš, to ne znači sediš da čitaš knjige. Ne. Ti imaš nekoliko dimenzija učenja. Imaš sa jedne strane kognitivno učenje, to je ono, sediš i učiš. I to je najrudimentarniji, najtrivijalniji oblik učenja. Ti sad nešto znaš, imaš diplomu, više te niko ne traži diplomu nigde. S druge strane, imaš telesno učenje, da nešto možda uradiš sa svojim telom, i imaš treću vrstu učenja, to je emocionalno učenje. Ja mislim da je ovo veština prilagođavanja. Ti kad sad imaš taj izazov, ne znaš šta će da bude sutra, znači, ti nikada ne možeš da predvidiš život. Život ti je prepun varijabli. Nikada ne možeš da ga predvidiš, znači to je apsolutno nemoguće. Ali ono što možeš da uradiš je, što bi rekao Bruce Lee, be water, my friend, da budeš dovoljno fleksibilan, da sve te prepreke koje naiđu, da ti znaš kud ideš, tamo mi cilj, imam resursno stanje koje jako, krenem ka tamo nekim akcijnim koracima i onda zaobilazim, vozim slalom, ko niz Kolašin, niz kako zove tamo planina, niz Bilajcu vozim slalom između prepreka životnih i to je to. Da. Jer ljudi, problem je u tome što si ti, evo sad imaš smenu generacije u biznisu i jedan biznis stari biznis je polako će da odu u drugi plan za 15 godina, imaš nove biznise koji sada nastaju i ti ne znaš šta će da bude sutra, ne znaš. Sa novim generacijama koje dolaze to sasvim okej. Okay. Ti si ranije znao da ukoliko radiš istu stvar koju su radili tvoji pradeda, prababa, rade tvoj deda i baba, rade tvoje mama i tata, međutim, ti sad više ne možeš da radiš to, važe druga pravila. Da. Znači, nije došlo do promjena pravila igre, promenila se igra cela. I to je s jedne strane strašno, a s druge strane sjajno. Zato što je to prilika za sve ljude koji, pa znaš, ti sad nemaš kuma, brata, političku vezu, ti bilo šta, ali ti možeš da budeš slobodan. Mislim, niko nije slobodan, ali da budeš relativno slobodan. Odnosno, da možeš da uspeš finanski, materijalno, emocionalno, socijalno, iako nemaš leđa. I to je super. Slušala sam predavanje profesora Hararije u pitanju i govorio je o cijeloj ovoj priči oko AI-a i on... Ima jedan segment kad govori da prije kad si se obrazovao, kad si gradio karijeru, kad si nekako ulazio u tu cijelu priču, te ličilo da kao da gradiš kuću, da to bude stabilno, cigla na ciglu, jako. A sad je kao da postavljaš šator. Odnosno, u svakom momentu da budeš spreman za promjenu, da. Za brzu promjenu, upravo da. To što si govori, da se spakuješ da. I ideš dalje. Baš zbog toga što je nemoguće prosto, makar on tako kaže, predvidjeti šta će biti za 5 ili 10 godina, jer uvijek je bilo teško predvidjeti, ali nekako su te kulise bile otprilike jasne, a sad je već posebno sa AI-om to
postaje jedna sasvim druga, pazi, druga pa priča. Nije, vidi, nije da nije jasno, samo što više nije ono staro. A ti, znaš, ti kad uzmeš telefon i pogledaš, ti si danas potrošila, ili u proseku čovjek potrošio 2,5 sata na Instagramu. E. I da ti uzmeš samo sat vremena, ne, pola sata da uzmeš danas i da učiš o tome what's coming, o tome šta će se desiti, o tome šta ti trendovi kažu, šta se recimo već dešava u nekom razvijenijem svetu, pa da znaš šta će da bude u Crnoj Gori, na Balkanu, šta će dođe, pošto mi ono kao živimo ne u praistoriji, ali živimo u vremenskoj mašini koja je pomerena par godina unazad. Ti ćeš da znaš šta se dešava, ali to znači da treba da učiš. I to ljudi neće. Sad ono što jeste super, što ljudi počinju da uče. Recimo ljudi u odnosu na pre korone, postoji jedan, sad to je kvantni skok. Sad za Srbiju znam, za Crnu Goru ne znam podatke. Ali recimo, u Srbiji se obrazovalo prema ovom Evropskoj agenciji za statistiku, u Srbiji se obrazovalo 4,2% odraslih ljudi. Znači ljudi od 25 do 65 godina. Pod obrazovanjem ne podrazumimo čitanje beletristike i učenje jezika. I zanate. Znači, obrazuješ se, radiš neku veštinu, neko znanje koje ti ima vrednost na nekom na tržištu rada i tako dalje. I u Srbiji samo 4,2% odraslih ljudi se obrazuje. Okay. U Crnoj Gori je bilo 3,2, u Hrvatskoj 3,9 i tako, ok. E sad, posle korone je taj broj došao skoro na 6. Kada posmatraš 4,2 i 6, to je skoro 50% porast za dve godine. Mi sad živimo u jednom bumu obrazovanja, gde strašno puno ljudi kreće da se obrazuje. Ja znam kako mi to zove EdTech, mi smo ta edukativna tehnologija, edukativna industrija, mi u EdTechu sada imamo kvantni skok u tome koliko ljudi žele da se obrazuju. Znaš, da će ljudi skapiraju da škola ne vredi ništa. A realno. Mislim, škola je super mesto gde ti ideš da naučiš kako da trpiš stvari u životu i da se pojavljaš u isto vreme, na isto mesto radiš gluposti. Jer život ti je 95% rada gluposti i 5% rada nekih kvalitetnih stvari. Kad ti ideš u školu da bi radio neke gluposti, da naučiš da budeš da radiš dosadne glupe stvari. Znači, ko moja deca, idu u školu zašto? Zbog toga da bi radile dosadne glupe stvari, da nauče da rade dosadne glupe stvari. Oni su treba budu šampioni u rađenju dosadne glupe stvari. A kod kuće uče. Škola nema veze sa obrazovanjem. Škola ima veze sa time da ti usvojiš neke navike i da budeš na mestu koja ti ne odgovara i to je to. E, ali paralelno sa time imaš čitavu jednu ogromnu zonu kvalitetnog obrazovanja koju danas klinci sami finansiraju. Znači klinci koji beže s časa da bi učili. Klinci koji noć uče od 13 do 18, od 20 godina. Klinci koji uče satima svakog dana. Na šta uče? Znači, većina zanimanja su se odnose na IT, manje na programiranje, zato što i programeri koji su bili jako popularni 90. godina, 2000. godina, danas ti jako veliki deo koda ti piše AI, tako da ti treba da budeš dobar sistem inženjer, da dobro vidiš dizajn, znači, to su neke usluge koje mogu da se rade digitalno. Jer većina stvari, uključit ću to da imam prijatelja koji je sada kupio farmu gaji šipak, ali on je mali šipak, pravi ulje od šipka, na farmi rade roboti. Znači, roboti beru malo šipak. Slikovitije kako roboti, beru šipak. Roboti beru šipak, kao recimo ti u Holandiji imaš one rotkvice, ide ti robot i on ti izvadi rotkvicu, otrese, skupi, zaveže i ubaci u gajbicu. Znači, farmer je, ono, sedi u kući i klikće, gleda da li mu je traktor na toj GPS koordinati. Znači, on ne ulazi u njivu, crnogorski san. Znači, fazon je u tome da danas ne postoji način da tržište rada zasiti potrebu svetske industrije IT-a. Ne postoji način. Znači, svi bismo mogli radimo IT-u sad odmah. A zašto ne radimo? Ne učimo, pretpostavljamo. Zato što ne vidimo prilike. To što ne uložiš vreme, ne učiš. A čak i kažeš da je škola, kako si rekao, gdje se uče dosadne, uslovno rečeno, beskorisne stvari. Ili škola postala takva ili je
namjerno nekako napravljeno da bude tako ili ne. Jednostavno se ne, škole političke... obrazuje, odnosno djeca se pripremaju za svijet koji više ne postoji pa u da, školi. Znači, mi učimo, to kaže ovaj, kako se zove Ken Robinson, pokojni, kaže, mi učimo našu djecu da alatima iz prošlosti rešavaju stvari iz budućnosti koje još uvijek nisu nastale. Znaš, naježio sam se malo. Znači, apsolutno nemoguće. I disbalans onda prisutan. Da ne, vidi, škola je politička institucija. Škola je politička institucija u kojoj radi mnogo ljudi. I ti sad ne možeš da otpustiš te ljude. Ne možeš, to su glasovi. I jednostavno je tako. Deca idu u školu, u jednu političku instituciju koja nema veze sa obrazovanjem. Škola, to je školski sistem, nije obrazovni sistem, to je školski sistem. Ti razlikuješ te pojmove? Pa obrazovanje, ja verujem u obrazovanje, a ne verujem u školstvo. Ni u jednoj zemlji na svetu, jer jednostavno, kao što si rekla ono što Harari priča, znači, nema kuće, ima šator. Škola ne može da podigne šator i da ode. Jer dok dođe, pazi, ja znam toliko, ja na platformi imam recimo ove, te stare programe naše, dok nismo ušli u integraciju s ovim Arapima, ove, znači, imaš one stare programe naše kao brzo čitanje mape uma, tehnike pamćenja i tako dalje, gde strašno puno prosvetnih radnika je kod mene na platformi. I mi to poklanjamo njima, koliko to hoće nek se javi. Ove, i to je to. Fazujem da postoji strašno puno ljudi koji vole svoj posao i koji hoće da rade sa decom. Međutim, ti radiš u takvom ekosistemu koje ti ne dozvoljava, da tebi 70% vremena administracija, a 30% vremena ti ostane nešto za rad, potpuno neuslovan. Pazi, ti ako hoćeš da imaš dobrog nastavnika, dobrog profesora, ti u njega moraš prvo da uložiš da ima dobru pedagošku edukaciju. Dobra pedagoška edukacija bi po jednom nastavniku koštala barem 10.000 evra. Po jednom nastavniku. Apsolutno nemoguće. Znači, treninzi koji završavaju moji zaposleni, jedan trening košta, pa recimo, 3.600 evra, to je 4 puta po 4 dana. Da oni nauče kako da ja sada tebe, ako si ti srednjoškolac, kako da dođem do tebe. Kako da komuniciram, ne postoji više komunikacija između profesora i učenika, ne postoji. To je jedna forma koja mora se ispoštuje i ništa više. Znači, nažalost, koliko god se oni trudili, oni ne mogu da dobace. Ne mogu da dobace. Postoji jako mali broj ljudi koji intuitivno dobacuju, ali ne mogu dobace. Pazi, sad ovako. Pažnja deteta 99. godine je trajala oko 90 sekundi. 90? Sekundi. Mm-hmm. Pažnja deteta od 14 godina 2005. je trajala 60 sekundi. 2010. je trajala 30 sekundi. Znači, ti danas imaš neprekinutu pažnju kod deteta koja je ispod 10 sekundi na nivou zlatne ribice. Mm-hmm. Dete ne može da poveže. Ne može da poveže. Deca mnogo kasnije emocionalno sazrevaju danas. Mm-hmm. Danas deca nauče da čitaju, recimo po crnogorskom, u četvrtom razredu osnovne škole. I to pazi, u Crnu Goru je taj talas tog kvazi ADHD-a došao daleko kasnije. Mm-hmm. Mi dok smo držali školu, pa kad smo dolazili u Podgoricu, meni dolaze moji zaposleni i kažu, ovo dolaze sve genijalci. Mm-hmm. Zato što smo mi već bili, a pre toga, 5 godina pre toga, moj drugar iz Tulse, iz Amerike, mi kaže kako ono kao 80% deljenja piju lekove za ADHD dece da bi mogla sede na času mirno. Da se... Razumeš? I onda, 5 godina kasnije to dolazi u Beograd, 5 godina kasnije to dolazi u Crnu Goru. Tako ide kultura. Mm-hmm. Odnosno, taj negativni kraj kulture. Mm-hmm. I ti sada imaš u Crnu Goru nastaje tek najezda pada pažnje, deficita pažnje, znači, hiperaktivnosti, toga da deca jako otežno uče čitanje, znači, tek će da nastupi to ovde. I to je sasvim regularno, zato što ti imaš sekvenciranje dečije pažnje na TikToku, na YouTubeu, na bilo kom formatu, na par sekundi. Ti imaš par sekundi, par sekundi, par da, sekundi, stano, par sekundi. Kao da ono, da blica. I onda dođeš, kaže, sedi ovde 45 minuta mirno. Ima šans. Ti sada moraš, pošto
smo, na, deca nisu kriva, ona su rođena u takvom ekosistemu. Mi smo napravili ekosistem u kojem ti jednostavno više, u kojem ti jednostavno više imaš, imaš pažnju koja jako kratko traje, a ti dolaziš i formatiraš dečji mozak nazad na 1980-te, što je nemoguće dete da isprati, i ti sad umjesto da reformatiraš sistem i da kažeš, aha, ja sada kada radim sa decom, znači moj čas metodički mora da bude podeljen na 1,5 minutne aktivnosti. Aj sad ti zamisli jednu učiteljicu koja ima 53 godine, koja ima suknju do ovde, koja ima trajnu i koja čeka da ide u penziju, da će ona sad da uzme i da nauči nešto o IT-u. Pa pre par godina, kad je bilo pre 2 godine, a kad je bila ona serija Squid Game. Da, sjećam se. Ove, i sad, znaš čemu se radi u seriji? Da, da, zagledala sam. On kao, igre ubistava, mm-hmm, i klinci igraju u školi. Sad, ovi ne kapiraju, ne prate trendove. Ti si ranije imao učitelja koji je bio, on jaše na trendu. On je glavni baje, on da, zna vodi, sve. Vodi. On vodi. Mm-hmm. A ti sad imaš klince koji su tehnološki 10 puta napredni. I još jedna stvar, znaš, ti sad imaš jednu situaciju gde mi smo posljednja generacija, tj. Kad ja pamtim vreme pre interneta. Ali ti pamtiš vreme pre interneta? Pamtiš vreme pre interneta. E sad recimo, a već od mog prvog deteta, oni ne pamte vreme pre interneta. E, sad ideš dalje. Njima je postalo normalno da komuniciraju online. Da su to jako duboki, detaljne veze koje su online. I ulaze sve dublje i dublje u to. I oni sada paralelno žive u dva sveta, virtualnom i realnom. Te virtualne uvijek je maglovite. Međutim, imaš u Seulu. Seul će biti prvi metavers grad na svetu. Oni su uložili, mislim, 1,5 milijardi u razvoju metavers Seula, gde ti sediš ovde u baru i uđeš u kontejner, znači uđeš u sobu, staviš kacigu i odeš u Seul. I ti možda se prošetaš po celom Seulu i da doživiš ceo Seul iako si u baru. Ne znam da li si nekada probala onaj XVR, gde ti kada uđeš u virtualnu realnost, koja je jako dobro odrađena, ti počneš da gubiš vezu sa realnošću. E sad su napravljeni proprioceptivna odela gde ti zaista obučeš, doživiš temperaturu, doživiš vetar, doživiš vodu, doživiš sve to i ti imaš, ti ćeš za 2-3 godine imati Seul kao grad, kao meta grad, gde ti možda platiš $5 i da odeš u Seul. Razumeš? Da. I onda za 10 godina, kad nestane razlika između realnog i virtualnog, a to će nastati, kao što mi nismo mogli da zamislimo da će u ovome da bude više, sve, da bude više tehnologije nego u celom Apollo programu, ti ćeš za 10 godina da imaš da ne možeš da razlikuješ da li je realnost ili nije realnost. A onda će moji unuci, Nikolajeva deca, recimo, onda će oni da biraju u kom će svetu da žive. I u kojoj formi? Da će bude bata, seka, da će bude kuca, maca ili čaplja. Razumeš? Znači, to je mnogo, to je sada mnogo interesantna stvar. Znači, mnogo, mnogo pitanja se postavlja tu. Da, apsolutno. E, a sad s druge strane, to je svet. Ko što ranije nije bilo realno i normalno, mnoge stvari, tako će i tad biti te stvari normalne kao što sada nisu normalne. A s druge strane, sve su to poslovi. Zamisli sada. Ti sad recimo praviš metaverse bar. Koliko tebi treba arhitekata, developera, znači pisaca, znači sve živo to treba da se opiše. Znači nenormalno puno ljudi treba da ti to napraviš. Znači toliko je gladno to tržište radne snage da, da ne možeš zasiti, znači nema dovoljno ljudi na planeti za to. To su te mogućnosti koje si pominjao, ali prosto sam u tome prethodi i ta želja za učenjem i napor i vrijeme, ali i zaista neka potreba da se mijenjaju neke navike. Znaš kao želja, znaš kao imam želju, želja mi je mala. Nije želja, strah. Znaš, ljudi misle kao, ja sad poželim pa se motivišem pa učim. E, vrate, ostaćeš bez para. Bićeš bez popićeš, bre. Pa da strah bićeš... motiviše. Da. Znači, pazi, znači, sad se dotičemo malo neurobiologije. Znači, vidi ovako. Do 25. godine ljudi uče masivno i pasivno.
Šta to znači? Kako zapravo izgleda učenje u našem mozgu? Ti imaš oko 80 do 100 milijardi neurona koji čine naš ceo neuralni sistem, znači mozak, kičmeno, moždinu i sve neurone, imaš oko 85 do 100 milijardi neurona unutra. I sad ti neuroni, oni plivaju kao neke guste špagete u nekoj moždanoj čorbici. I oni se povezuju. Znači ti recimo, imaš kao neko neuralno kolo se zove, kad se recimo neka skupina od, ne znam, 11 miliona neurona poveže neki čudan način. Recimo, povezano tako i to je tvoje znanje da štrikaš. Recimo, to zove engram. E, i sad, to povezivanje, to plastično menjanje neurona se zove neuroplastičnost. Znači, kad biolozi kažu neuroplastika, to znači učenje. E sad, što sad sve ovo pričam, što će nam nauka. Do 25. godine, naša neuroplastičnost je neograničena. Znači, mi do 25. godine učimo masivno i pasivno. Učiš puno i učiš stalno. I kad nećeš. Ti dete odvedeš odavde u Švedsku, staviš ga tamo u Malme da živi i on živi i on nauči, 2 godine nauči jezik. I ako neće, nauči ga. Mator konja odvedeš, možda 10 godina bude tamo, neće ništa. Ako Bogoljub Karić me priča da natuca engleski i ako je živio da hoćeš. Razumeš? Da, jasno. Do 25. godine mozak radi masivno, masivno i pasivno, a nakon 25. godine se dešava jedna velika promjena u našim mozgovima i onda mozak uči, to zove obesručno, inkrementalno i incidentalno. Inkrementalno znači pomalo, dobro, a incidentalno ponekad. Znači mi od 25. učimo ponekad i pomalo. E sad, taj pitanje, ima neka Merzanikova laboratorija, oni su šampioni u tome, u Americi, čuvena, i ovaj, oni proučavaju taj takozvani fenomen one trial learninga ili učenja u jednom prolasku. Znači ti kad jednom nešto vidiš da zapamtiš. I oni su kod miševa, kod pacova su uspjeli da stimulaciju nekim elektrodicama, nekih centara u mozgu kod pacova, da oni nauče pacova u jednom prolasku neki savršeno komplikovan labirint da prođe. E, što su zaključili? Zaključili su da, to isto i kod ljudi, znači, jako, mi sisar imamo plus minus slične neuralne sisteme, samo što mi sad imamo neke delove koje pacova nema. I ovaj, što su zaključili? Zaključili su kako odrasle jedinke i kod homo sapiens, oni uče, onda kad im se aktiviraju, sad će bude malo dosadno, aktiviraju se neke tri moždane zone. Dve iz kojih se luči neka materija, to je molekul fokus, acetilholin, i jedna luči norepinefrin, adrenalin. Okay. I kad se to ubrizga unutra u mozak, onda ti nešto naučiš. Mm-hmm. E sad, kad se to aktivira? Aktivira se kad je aktiviran centrić u mozgu koji zove amigdala. Si čula za amigdalu? Nijesam za izraz, ali nema. Ona... Nju obično smatruju centrom za strah, ali to nije centar za strah, to Englezi kažu, to je centar for novelty, to je centar za novo. Mm-hmm. I kada ti doživiš nešto novo, tvoje telo se uplaši šta se ovo dešava, znači dobiješ određeno stanje straha, se nešto promenilo i onda se motivišeš da nešto promeniš. Drugim rečima, mi odrasli ljudi, u 99% slučajeva učimo samo u stanju neprijatnosti. Znači, samo u stanju neprijatnosti učimo. To se kad se meri unutra neurobiološki, kada dođe do skoka adrenalina unutra, mi tad naučimo nešto. Recimo, kad studenti uče, oni pravi problem, a kad uči piju kafu, ti kad piješ kafu, tebi ovaj kofein, on ti katalizuje lučenje adrenalina, ljudi piju kafu uz učenje i ovaj kao misle da tako bolje uče. Ne, nije tačno. Znači, sad mi kažeš. Znači, ti učiš i onda rokneš kafu. Onda popiješ 2 espresa. Tap, tap, 150 mg kofeina. Znači, nakon učenja. Jer da bi se nešto naučilo, ti unutra tražiš neku količinu adrenalina i onda učiš i onda imaš taj epinefrin hit, hop, skoči, e, tad ga on upiše u hipokampus, unutra tad ga zapamtiš. Razumeš, u tom momentu nastaje neuroplastičnost, u momentu zapravo neprijatnosti. A mi očekujemo da ćemo, kao kad smo bili deca, da učimo kad nam je prijatno. Nećemo. Mi učimo kad nam je prijatno samo u slučaju nenadane, iznenadne, velike dobiti. Samo tad učimo. Imaš jednu ženu, zove se Wendy Suzuki, ona ti sad, mislim, ona je dekanka Njujorskog univerziteta. I ona se baš bavi proučavanjem memorije tog hipokampusa, tog jednog dela mozga koji liči na morsko konjiće. I
Kaže, Wendy Suzuki, kaže, bilo bi totalno nelogično, ti očekuješ da ti se stalno dešavaju neke lepe stvari. A s druge strane, imaš mogućnost da svaki put kada sebe staviš u stanje neke nelagode, da nešto učiš. I to je sad problem kod ljudi. Se vratimo na želju. Imaš tehnologiju, novo želja. Sad mi treba da imamo želju da nas nešto boli da bismo učili. To je problem. Jer ti imaš želju, pazi. Ja sad vodim neke firme tamo, više zemalja, nešto radimo i ja radim 17 sati dnevno. Mene boli, sam umoran, ja radim jutros od 5. Znači, umoran sam. Ali odakle meni želja? Razumeš? E, kada budu ljudi skapirali da ti možeš da napraviš strašne rezultate, ako imaš tu goruću želju nezavisno od toga što je neprijatno, e, u toj situaciji će tom nekom da bude bolje. Svima nikad neće, jer ljudi ne vole duče. Ljudi neće duče i ljudi hoće budu izdržavne lice. Znači, ljudi se rode s pupčanom vrpcom i onda se to odseče, ali ostane psihološka, ti ceo život ideš gde ćeš da se udeneš, kevu, ćaleta, ženu, državu, predsednika, u nekog da se udeneš. Ljudi neće duče. Jako mali broj ljudi hoće da uči, ovi vole da kukaju ostali. I to je to. Da, ali ima, znaš, ima nekad nečega i ono naučenog i naslijeđenog i što se tiče vaspitanja, što se tiče sredine. Kako posmatraš posebno taj uticaj? U stvari, šta je danas sredina? Znaš, ako pominjali smo ovo vrijeme, pamtimo vrijeme prije interneta, da. Sredina su, da, bili tvoji najbliži u smislu porodice ili ljudi koji su te okruživali, ono, bukvalno fizički, škola, sad da. Mijenja se to u zavisnosti od, jeli, kako odrastaš, kako... A danas je sredina, mislim, sredina u virtualnom svijetu, tvoje cijeli svijet. Je li to ta neka nova sredina koja oblikuje kako, nove generacije? Ja sam je li jako tu jaz prisen. Negdje između... Ja sam jako prisen. Mi sada u timu imamo ukupno 16 ljudi i mi smo svaki dan na vezi po XY sati, a ti ljudi su od Njujorka do Dubaja preko Beograda do Nemačke, do kako se zove, do Dizeldorfa, dolimo na Kosovu ljudi, imam ja od Crne Gori. Znači, ja većinu tih ljudi nikad nisam vidio u životu. Fizičkih nisam vidio nikad. Da. A imamo jako dobru saradnju, jako smo prisni i izbrisala se ta granica između fizičkog i virtualnog sveta. Mislim, da, to najpozitivnije. Mislim, mi kada se vidimo nekada, video sam se tipa sa ovim nekim, ovaj, nekim sa kojima sam na koji privatno blizak, ovaj, to su stvarno super prijateljstva koje su i u realnosti i u virtualnom svetu, ali to je sve samo komunikacija. Znaš, tako da pitanje što je, da, ti kaže, imaš okruženje, imaš kao, e, pa mene su tako vaspitali. Znaš, majstore, ti kad pogledaš u ogledalo, ti ne vidiš sebe. To nisi ti u ogledalu. To je sve ono što si bio. To što ideš u ogledalo, to je sve što si ti bio. To nisi ti. I ti svaki put kad se pogledaš u ogledalo, ti imaš mogućnost da veriš ko ćeš da budeš u sledećoj sekundi. I ako ti svake sledeće sekunde menjaš jedan milijarditi deo sebe, ti ćeš u toku jednog dana da zameniš 86.000 tih milijardi tih delova. A ukoliko bi svaki dan uložio, recimo po sati, po vremena, u intenzivno menjanje sebe, ti bi za godinu dana 450 sati, 500 sati i bi napravio mnogo veliku promenu. Ali ljudi to neće. Zato što neće. A kako može da... Kako ta situacija da se preokrene? Kako, znaš kako, da se... Ja sam naučio davno jedno pravilo da kada motivišeš idiota, dobiješ motivisanog idiota. Znači, ti imaš Gaussovu raspodelu, imaš 3% ljudi koji su ekstra preduzetni, imaš 3% koji su kreteni. I ovi... Sad pitanje je samo ko je glasniji. Znaš, ti sad još uvek, nažalost, mi živimo na Balkanu koji živi u geto kulturi gde se ljudi mafijaše. Gde je to sad popularno. Znaš, to nam je sada kulturni narativa.
Znaš, nastavlja novi drugi svet koji je mnogo kompleksni, mnogo finansijski bogati i koji, znaš, je neuhvatljiv. I koji više taj narativ ne može da izdrži. Sad, znaš, pitaj samo ko je glasniji. Znaš, recimo imam drugara koji ima 26 godina, koji živi u kući sa svojom mamom i koji mesečno zarađuje 260.000 evra. Koji se bavi dropshippingom. I jedan drugog poznanika koji je odavde iz Crne Gore, koji isto tako vozi Škodu Octaviju, idu tek s pantalonama i crnoj majici po ulici i verovatno je najbogatiji čovjek koga ste vi upoznali. E, šta je fora? Fora je u tome da ti imaš jedan potpuno novi svet koji sada nastaje, gde su klinci, postoji čitava masa klinaca, doduše daleko manja masa klinaca. Imaš ove klince koji gledaju youtubere i koji broje pare. Znaš kao, gledaš koliko love, koliko zaradi ovaj youtuber, koliko onaj, znaš što su stotine hiljada, 100k, 200k mesečno i tako dalje, ti gledaš kako tamo brojačice neke broje pare. A imaš klince koji prate druge klince i koji uče. I koji uče tehnologiju, koji uče komunikaciju, koji uče poslovanje. Koji, pazi, klinac od 13 godina ne može da otvori svoju firmu. I on kaže, to mom drugaru, kaže, vidi, imam klijente iz Amerike, Azije, nema pojma, oni se bave dropshippingom, to ti je, imaš razne magazine po svetu i ti napraviš website sa prodaju i onda ti prodaješ, recimo, šibice, šolje, bilo šta. I oni napravi svoje prve prodavnice i one rade. Imam, zaradi, znači, 500 eura, 1000 eura, 2000 eura, zaradi mesečno, ali on nema gde te pare da primi zato što je, on još uvek ne može da otvori firmu. I on čeka tatu da izađe s posla, bi njegov tata otvorio firmu. Njegov tata otvara firmu i on sa 14 godina sada zarađuje tatine 3 plate. Zato što je 3 godine posa sati dnevno sedeo, učio. Šta je učio? Učio programiranje, učio marketing, učio komunikaciju, učio copywriting, kako se pišu stvari. Učio je finansijsku pravnu regulaciju u raznim zemljama, finansijsku pravnu regulaciju kriptovaluta, običnih valuta, konverzije kripta u obično, izvlačenje keša, zaobilaženje, to je zove bela evazija, ti ne varaš nikoga, ali koristiš sistem. E, imaš klince koji danas to uče. I njih je sada na hiljade. I klinci, za čas, kada počnu da rastu, onda vide i drugi klinci. I onda ti možeš, i onda ti imaš jedno, to zove the snowball efekt, znači kao grudva snega. Ne, ona će da krene da se raste, pa raste. I to je to, kapiraš? Mm. Znači, sad to je jedna jako interesantna revolucija koja će se desiti. U celom svetu se dešava, već kod nas se desiti za par godina, kada mi budemo došli do momenta, sad mi smo sad na 5%, kada budemo došli na nivo Slovenije, to je 15%, da se ljudi obrazuju sa 15% obrazovanja, mi ćemo da osetimo promenu. Kada budemo došli od toga da 22-23% ljudi da se obrazuju, mi ćemo postati društvo znanja. E, tad ćemo da zaboravimo šta znači ekonomski problemi. Znači, ima jedan super pisac, zove se Daniel Pink, i on ima knjigu What Motivate Us, mene srpskom, Šta nas pokreće, mislim, tako nešto. I to je knjiga koja je rađena globalno, istraživanje šta ljude zapravo pokreće. I prva stvar koju imaš, recimo koja kod nas u firmi jako važno je, kako se to na engleskom kaže, let's take the money issue off the table. Hajde da sklonimo pitanje para sa toga. Ok, ti sada dođeš da radiš kod mene, te kažem, koliko su tvoje mesečni troškovi? Kako? Koliko je tvoj mesečni budžet? Pa kaže, toliki i toliki. Aha, ok. Znači, ti da bi bila zadovoljna, znači, tebi treba toliko i toliko i treba ti da možda uštediš na nivou naredne 2 godine, da uštediš svojih 6 plata, kako bi imala svoj, znači, kako bi imala štek. Dobro, ne bože se desi nešto, i to je to. Znači, ti si srećena ukoliko dobiješ uvoliko. Zašto? Zato što tada više nemaš brigu i onda možda radiš. A onda ti ja uzmem dušu. Znaš, ali je fair.
Znaš, onda je fair. E, i ti kada ljudima, kada ljudi dođu do toga da oni ne moraju da gledaju zemlju, da gledaju gore, znači kada ljudi počnu da razmišljaju o tome šta mogu, što kaže Rambo Amadeus, znaš, kad neko ima platu 300 eura, onda pričamo o problemima. Da, o nacionalizmu. O nacionalizmu, da, znaš. Temama. Kad ima platu, brate, 3000, da pričamo o tome da li ćemo da jedemo vegansku hranu, ovu ili onu. E, to je to. Nove generacije. Vratila bih se samo sekund još na pitanje sredine, odnosno mjesta rođenja. Opet na neki način, u kojoj mjeri nas determiniše? Da li nas nekad sputava? Da li nas teže? Da li ne mora to? Da li je to samo mit o tome da su nekako... Ili moramo uzeti u obzir sve neke parametre koji nam decenijama, da ne kažem vjekovima unazad, i nisu baš išli na ruku. Gdje je ta neka generacijska isto trauma koja je moćna? E, nema tu trauma. Vidi, ti imaš tu jednu jednostavnu biološku pojavu, a to je sljedeće. Imaš nekog profesora, da se Giacomo Rizzolatti, on iz Parme, univerzitet, i on je tamo 90. godina otkrio jednu specifičnu klasu neurona koji se zove neuronska ogledala. Neuronska ili ogledala. The mirror neurons. I zadatak tog složenog kompleksa neurona jeste da oni kopiraju složena društvena ponašanja. Šta to znači? To je ono što kad ti baba kaže s kim si, taki si. Znaš, počeli lična svog kera počeli lična domaća, razumeš? Živa istina, znači, provjereno. E, to je to, znači, muž i žena počnu da liče, znači mišići se zategnu, pravi iste grimase, istu poziciju, na isti način se smeju. Znači mi jednostavno, pošto smo socijalne biće, nama je jako bitno da se mi blend in, da se mi uklopimo, i zbog toga, znači, mi učimo, jako je veliki taj transfer znanja između ljudi. I onda ti, kad se okružiš određenom grupacijom ljudi, ti onda zapravo primaš njihova uverenja, stavove, shvatanje i tako dalje. E, i zbog toga je zadatak svakog roditelja da svoje dete opreme dide. Da ga upišeš u folklor, da proputuje sve, da vidi sve, da sa fudbalskom ekipom, sa odbojkaškom ekipom, da proputuje, da vidi šta se dešava negde tamo sa strane, da dobije neki drugi, dode na recimo, deca koja su iz Beograda, pa se studiraju u Beogradu, znaš, kao glupost najveća, da neko ode u Kragujevac, neko ode u Niš, neko ode u Novi Sad, neko ode negde studira, na koju svejedno što studira, da ode negde van svog grada, da bi promenio tu sredinu. Eto, i onda, znaš, ali onda kad se vratiš, onda dobiješ taj konflikt sa sredinom. Jer je svaki sistem, on je konzervativan. Svaki sistem je konzervativan. I recimo imaš porodični sistem. I sad imaš muža i ženu i sada recimo žena krene da radi na sebi nešto. I radi, napreduje žena, napreduje. I onda ovaj, pošto je njemu lakše nego da napreduje, on će da sabotira ovo. Svejedno je, s obe strane važi, svejedno je, ali znači, svaki sistem teži samoočuvanju i zbog toga mi sabotiramo, mi želimo da sačuvamo sistem i mi sabotiramo, mi želimo svoje, naše misli, naše telo, naše emocije, one žele da se očuvaju, a mi samo svesno možemo da izađemo iz toga. I zapravo ti, znaš, tebi zona nekog učenja, zona nečega, ti imaš zonu komfora u kojoj si, koje ti je lepo. Ili ne mora bude lepo. To sam ja. Zone komfora. I to je to. Kad izađeš van zone komfora, nalaziš se u zoni učenja i u zoni neprijatnosti. Van te zone neprijatnosti nalazi zona stresa, u kojoj, prevelikog stresa, u kojoj opet nema učenja. A van svega toga se nalazi zona slobodnog pada, gde je stres toliko veliki da učiš nenormalno. E sad, ti sad kad to znaš i kad to, znaš, kada naučiš to svoje dete, ali ti to, znaš, onda moraš da sprovedeš. I sad to boli. To boli ti. Imam četvora dece, znaš, ti kad vaspitavaš svoju decu, vaspitavaš ih da žive u jednom svetu koji ne postoji i mnogo je to zeznuto. To boli roditelja, ali oni će imati jako dobru potporu u svom životu
imaće jako dobre psihološke resurse da žive u tom ultra promenljivom svijetu. Imam čerku koja ima 17 godina, koja već 2 godine živi sama, ona je odrasla skroz. Živi u Srbiji, živi, mi živimo ovde. Znaš, ali cena, emocionalna cena koju roditelj mora da plati, jeste jako velika. Jer mi gajimo decu koja će raditi neke stvari koje mi ne možemo da zamislimo. Koje će se baviti, koje će verovati u neke stvari koje mi ne možemo da zamislimo, da neko može da veruje u to. Jer Čaletu i Kevi, babi i dedi pravi, to je bilo isto sve. Znači, znaš, brate, rodiš se, ideš u školu, radiš, odeš u penziju i umreš. I to je to. Saranimo te, gotovo. Sad više nije tako. Ti neš pojma šta će da bude sutra. I to je zapravo i strašno i lepo. Da, ali ono što je onda danas strašno ili bolno, sutra neće biti tako i to je taj neki osjećaj koji je malo pokreće. Jedna generacija pre. Kako je bilo strašno da ti promeniš posao? Znaš si? To je bilo užasno. O, promenim posao. O, dovio sam posao, ja sam tu do penzije, brate. Što je desilo? Što si promenio posao? Sad je to ne, realno, pazi, postalo je potpuno realno da ti ne menjaš, ti menjaš profesiju. Da promeniš celu profesiju, sasvim realno postalo. Pa ja sam pravnik po vokaciji. Da, sam da kažem, prošao si kroz mnoge promjene, inicirao si promjene sa padovima, sa uspjesima, sa nizom nekih varijacija i to. Kako sad kad se onako nekad, ako zastaneš od obaveza pa se okreneš pa pogledaš na taj proces, na taj put, koje su ti onako neke onako značajne, tako da kažem, tačke ili je prosto to sve toliko uvezano da nema tih nekih momenata onako posebno važnih ili upečatljivih ili ima ipak? Po ime značajnih tačaka, znači prva tačka u životu koja je bila značajna jeste bila kad sam otišao u Petnicu, istražničku stanicu u Petnici. Druga značajna tačka mi je bila kad sam došao na pravni, to je bilo 99. kada je bilo bombardovanje Srbije i Crne Gore. I kad sam skapirao da ću budem najbolji, ja sam bio najbolji student na pravnom. Treća tačka je kad sam skapirao da neću se bavim pravom, to je bila druga godina fakulteta. Četvrta tačka je bila kada sam skapirao da ne mogu da radim ni za koga, da želim da radim za sebe, to je bilo 2007. 2008. Okay. Sljedeća tačka je bila kada sam skapirao da ne treba da se mešaju vino i voda, vino, voda i olje, kako se kaže, da ne treba radiš s rodbinom ništa. I onda sam profesionalizovao firmu. Sljedeća tačka je bila kad sam dobio puno dece, pa više nisam mogao toliko da radim, pa sam morao zaposlim puno ljudi. I on skapirao da ako zaposliti 4-5, možda zaposliš i 50, sve jedno je. Samo više para imaš. Sljedeća tačka je bila da naučim kako uspeh, kako čovjek nije uvek spreman za uspeh. I ako previše porasteš, onda možeš previše zvekneš. Tad sam bankrotirao. To je bila najveća lekcija, najskuplja i najveća lekcija i najkvalitetnija lekcija. Sljedeća tačka koja je išla posle tog bankrota, ja sam bankrotirao sa zdravljem. Imao gomilu nekih bolesti, imao sam 170 kila, nemam pojma šta sve. I da sam odlučio da preuzem svoj život u svoje ruke, to je bila sljedeća tačka. Onda kad sam došao u bar, to je bila sljedeća tačka. Kad sam počeo da radim sa ovim partnerima iz Dubaja i to je, eto, sad sam tu. Tako da su to tako neke tačke. Osjećam se ja svako jutro imam tako tako da znam koje su tačke. Ali bilo mi je zanimljivo negdje kad smo se ono kratko vidjeli i kad smo dogovarali i razgovor, pomenuo si da generalno kad je nekako intenzivirao taj
proces i učenja i spoznaje mnogih stvari, da ko ti je rekao da liči na sektu ili si ti rekao je li ovo sekta ili sećaš se, to si mi nešto pomenuo. Kako? Zbrati, znači, i prvo, to je bila 99. 2000. I ja sam u ovo ušao iz lenjosti. Jer ja sam došao na faks, ja mnogo volim kafanu ujutro iz kafane išao na predavanje. A s druge strane, volim da budem najbolji i onda sad to je malo nespojivo jedno i drugo i rekao, brat, meni treba da nađem neki način kako ja sad mogu to završim, ali ima neka prečica. E, s druge strane, ja volim stvarno budem najbolji, ne volim da varam. Znači, ja moram budem najbolji. I onda ja tad gledam, to je bila neka emisija kod Vanje Bulića, zvala se Crni biseri, i tu je bio gost, jedan lik koji je držao neku školu računara, kad se tek pojavili računari, pa svi moraju da naučiti rade u Excelu, u Wordu i tako dalje. I on je tad eksplodirao, Žarko Radosavljević, NL Pro Group se zvalo. I on je gledao, mi je majstor pričao o tome kako on čita, ne znam, 100 strana sat. Kako, gde, šta, ja se raspitam, postoji u Beogradu, u centru, kod Etnografskog muzeja, postoji tamo škola, ta engleska škola, i ja, to je bilo tad skupo, znači bilo je tipa, meni je tata slao tipa 10 maraka nedeljno, kako je otišlo, inflacija, 10 maraka nedeljno bilo dovoljno da živim, a ovo je bilo tipa 50 maraka je koštalo. Mm-hmm. Znači, kao recimo mjeseci i još 7 dana, 40 dana, toliko je koštalo, toliko što kurs. I ja, vrate, to uštedim i odem na kurs, jedan kurs o tehnikama pameti. I toliko si imao para, nisam, bilo 4 kursa, imao sam pare za jedan kurs, ja završim taj kurs i dođem, krenem da učim i učim, stvarno tehnike pameti, ja su strav, to su mnemonike, to su Grci, mislili, pre 2000 godina, ništa novo, kako da zainteresuješ mozak da nešto lakše zapamti, ništa kompleksno. I ja tu krenem da učim i sad, ja sam i do tada imao sve desetke na faksu, ali sad sam učio tipa 4 puta manje vremena. Ti trebalo, da, sam. Treba za to. I ja odem, pohvalim se njima i oni kažu, aj, dođi ti kod nas, završi sve kurse, super, završi sve kurseve. Mm-hmm. I onda oni meni pozovu da ja radim sa njima kao ostali predavači su imali tipa 40-50 godina, ja sam imao 19. Mm-hmm. I tako sam počeo time da se... Znači, ja sam počeo se bavim time da sam bio lenj. Zato što... Znači, nisam bio lenj, ja sam uvijek tražio način kako mogu lakše da se povežu tačkice. I to je to. Znači, kako da nađem način da se lakše povežu tačka A i tačka B. I to je moj zadatak u životu i to mi je sad zadatak u firmi. Znači, kad imaju neki problem, meni je kompleksno, oni to meni daju, pa ja onda nađem kako da lakše spoje tačkice. I to je to. Tako sam počeo time da se bavim. I tada kad je sve to bilo, to je bilo novo, to je bilo neobično, to ti se neko petlja u mozak. Znaš, znači mozak je vizualno-spacijalni organ, znači on voli vizualno, znači da vidi, i spacijalno prostor, okej, okay, znači to su dve stvari. I sad recimo imaš lika, to je jedan moj poznanik, Ranko Rajović iz Mense, on je baš dugo držao ta predavanja, mislim da još uvek radi, i kaže, Ranko, imaš naučnika, on je bio sa mnom i radio zajedno tada, imaš naučnika koji zove Mark Rosenzweig. Kako da ga zapamtiš? Mislim, mi ne pamtimo imena zato što je to digitalna informacija. Jako teško mozgu da zapamti. E, mišli, kad ti mozgu objasniš da je to Mark kao Markica za poštu, Markica. Mark, koja Roze, Mark Rosen i dvojka Cvajk, Mark Rosen Cvajk, još kad to nacrtaš ti ga uklešeš unutra, razumeš? E sad, znači, tu postoje nekoliko tih strategija kako ti možda pamtiš, kako možda pamtiš bilo šta, da li su imena, godine, datumi, tako dalje, i onda ti samo umeš i u antičkoj Grčkoj je postao grad Gortina, koji su imali jedan veoma interesantan pravosudni sistem, gde su umesto zapisničara imali mnemone.
grčki mnemoneo znači pamtiti. Dobro. Znači oni su bili profesionalni zapamćivači. I sad teče nešto i ovaj pamti sve. Ima te mnemonike, tehnike pamćenja. I pamti. Mislim, tu nije bilo toliko sporova slučajeva, znači ono bilo tipa 10 slučajeva godišnje, ali 8 generacija je trajalo sudstvo u Gortini i 8 generacija ljudi je zapamtilo sve slučajeve. Znači, on kao, Jorgose, daj mi podatke oko Niko Stratosovog imanja za vreme tog tvog dede Girosa. Nemam pojma. Razumeš? Pojavi se. E, i on kao, on se seti. E, i sad, to su ono kao stvari koje učimo klince koji imaju 5 godina da lakše zapamte pesmicu i tako dalje. Međutim, znaš, sve što je novo, to je strašno. Što je novo, to je strašno. E, i tako da su tada ljudi smatrali da je to sekta. Znaš, sekta. Ok, sve to je sekta i domaći zdajnici i strani plaćenici. Znači, to je tako kvalifikovano, ali normalno, znači svaka nova stvar koja ti dođe se tako kvalifikuje. I sad je, znači, vazi, tad pre, to već ima, 23 godina, somatorilo, tebi je bilo praktično sramota da se ti obrazuješ. Što je, te kursiće. Što se ti radiš? Ti je ozbiljen čovjek, nešto kurseve neki. To je bilo tada. Kao što je bilo, smo pričali tamo kad smo sedeli ovoj po skući. Bilo je pre 20 godina, bilo je, ško, ti kad uzmeš da vežbaš nešto, da malo ideš u teretano, trčeš, ti bre normalno, te se sramota, bre, te neko vidi, si lud, pa se kriješ, pa kriomice vežbaš. Danas je te sramota ako ne vežbaš. Isto, uskoro će postati, kao, znam da bi trebalo, ali nemam vremena. Brate, koliko imaš, što rekao moj drugar Milan Strongman, ovako, znaš, kao, izvadi, sad je objavio neki post pre par dana, izvadi one statistike i kada, znaš, kao, proveo si 14 sati na Instagramu prošle nedelje, kao, nemaš vremena, a? Znaš, kao, te nemaš vremena. Traže opravdanje, stid ih je, znaš, već ih je stid. I doći ćemo do toga, da je đavo odno šalu, da ih više ljude neće biti stid, ljudi će shvatiti da su u problemu. A znaš, to ti isto kao kampanjsko učenje. Da, ono, kad znaš, dođe kad dogori, učiš, nenormalno učiš. E, i dođe će to vreme, samo, znaš, samo što je, sada, ovo je kao divlji zapad, sada idu ljudi, slobodna zemlja, ti jašaš konjima i zavodeš zastavu. Ljudi ne kapiraju, sad se zabode, bode se zastava. I ti sada, ukoliko sad to radiš, mnogo lakše. Znaš, ti ćeš za par godina imati već podeljene karte. Sada je prilika. Da, i pozicije će biti zauzete. Da, znači, tad više neće biti novo. Sad je novo. Sad je sve novo i ti sada ideš i ti si prvi. Znaš, niko se... Kada sam ja odlučio, kada je bila korona? 2020. Ja sam tada, mi smo tada imali 6-7 prostora, koliko smo imali, imali smo logopedske centre, imali smo školu, ovu intelektualnih veština, i kad je počela korona, imali smo neke ugovore sa državom, i taj mart koji je bio, nemam pojma, nama se sve zaključa. Ne, sve, nema više, nema prihoda. Plate mi idu, prostori mi idu, sve, znači nema prihoda. I sećam se, bio 27. 28. mart i mi nađemo platformu za edukacije i ja uzem telefon i odem u sobu i na ovakav stavak od mikrofona zakačem ovako telefon i snimim ovako svoje ruke, snimim kako nešto piše. I to podignem na tu platformu i ja dođem i to objavim. I uzmem Facebook ads, neke oglase uzmem i ubacim neku lovu tamo da se vrti. Šta je bilo? Nema nikog osim mene. Ako si gledala Forrest Gump, znači kao kad dođu škampi, ono kao polupali sve brodove i ovi kupe škampe lopatama, znaš. I to je nama, mislim, nenormalna zarada bila tada. I mi jedini, znači cena klika 5 centi, ludilo neko, znači cena klika sad mnogo veća bila za mjesec i po dana, ali u tom momentu se nam vraćalo 1 prema 40, 1 prema 50 nam se vraćalo i mi rentiramo neku kuću na Zlatiboru
pošto Zlatibor bio zatvoren, bilo nikoga, to je bilo neko, nešto za džaba dobijemo, i odemo tamo, tamo smo bili 3 mjeseca na Zlatiboru smo bili, i ovaj, ja sam odlučio da više nikad neću se vratim u realni svet, da izmijem prostore, da plaćam račune, da, ovaj, da plaćam zaposlene i sve ostalo, ja sam odlučio da ću da radim ja i moji roboti. I, ovaj, i sad, naravno, ti ne možeš radiš sve sa robotima, zato što postoje neka druga specijalizovana znanja, ti trebaju neki drugi ljudi koji kontroliš neke druge robote. I mislim, kad kažem robote, mislim na algoritam. Ja, ti svaki put kad kažeš ja i robot, ja zamišljam onog sivog podcastog sa crvenim lampicama i onom antenicom. Robot i algoritam, to da, ti je algoritam, neko robotizovano algoritam. Ponašanje koje ima, da li neku database, neku bazu iza sebe, da li ima neko znanje, da li je AI, da li je, znači nešto je, neki algoritam postoji koji ti u mnogome olakšava stvari. Pa recimo, gledaj, jedno super zanimanje koje možete raditi svako, jeste da pišeš promptove. Znaš šta su promptovi? Okvirno, ali nisam sigurna. Znači, prompti ti recimo kad radiš sa, imaš dve glavne platforme, imaš OpenAI, to je, znači, ChatGPT, da, i imaš Bard, Google-ov. OpenAI je mnogo bolju sintaksijom, piše bolje, a Google je online. Ovaj nije, ovaj je 22. Mm-hmm. update, ovaj zadnji put. I sad, ti kada njemu zadaješ šta će on da radi, to zove prompt. Mm-hmm. E, na isti način, recimo kada ovaj, pošto, evo recimo, ja sam danas dobio zadatak da napravim nekih 9 reelsova, po recimo, po 45 sekundi, ja sam pomoću promptova dobio, pazi, ti ne možeš da kažeš napiši mi nešto, ti moraš da znaš, ako radim nešto iz neurobiologije, ja moram da znam to, kažem, aha, poveži mi ovaj rad sa ovim i ovim, uradi to i to i onda tako i tako i daj mi to 170 reči u stilu toga i toga, na takav i takav način, sa takvim i takvim pozivom na akciju. Znaš, i sad to je ovako i on izbaci, ok, daj mi sad još 6 takvih, tak, i on ti izbaci. Razumeš? E, ali u zavisnosti od toga koliko si ti vešt u tome, a to se uči. Ti možeš promptove da praviš za sve. Imaš, kako se zovu ovi braća Zamirović, Zamurović, što rade fotografiju u trenerkama momci, ako si vidjela. Okay. Oni već godinu i po dana ne koriste fotoaparate. Sve je jaj. Nijednu fotografiju, oni su šampioni stok fotografije. Znači, znaš šta je stok fotografije? Znam, koristila oni su sam šampioni. Šampioni stok fotografije, oni već godinu i pol dana ne uzimaju kameru. Oni rade sa Midjourneyem. I ti, baš sam sedeo sa Istokom, Istok Pavlović, mm-hmm. sam, znaš ko je, skoro sam sedeo sa njim u Beogradu i pokazuju mi sliku, znači potpuno, znači slika, pošto Midjourney, on kad ga koristiš, on vidi se da je plastično, vidi se da nije pravi čovek. E, ovo je neprepoznatljivo. Ne možeš da prepoznaš da nije prava osoba. Toliko su dobre promptove napisali, da ne možeš da prepoznaš. I sad kad ti napraviš jedan takav prompt, ima sad recimo galeriju od 200 tih promptova, ti kad si jedan put napravio, ti njih samo koristiš kao modle. Kao kad imaš kolač da praviš. Imaš modle za kolače. Imaš modle za promptove. Da, ali tom pravljanju promptova prethodi. I prethodi obrazovanje. Tako je. Ali ti isto recimo koristiš Bard, ChatGPT, oni daleko lakše i brže pretražuju internet i tačnije nego stare search engines, nego stari pretraživači. Da, ali nekad da znaš šta zadaješ i da znaš šta tražiš, ti moraš da znaš neku pozadinu, ti moraš da recimo, znaš kontekst. Sad spremaš se za ovaj razgovor i kažem ovako, okej. Okay. Imam razgovor s tim i tim čovekom, na Bardu kažeš, prouči ko je on. Ok, uzmeš sad sve te podatke, uzmeš, prebaciš ovamo u ChatGPT i kažeš mu, slušaj, dajem ti neke podatke, samo ih pročitaj, nemoj ništa radiš. Ili ok, ubodiš unutra. I kažeš, ok, sad, treba da napravim jednočasovni razgovor s ovim čovekom na temu tu i tu. Interesantne teme za mene su ta, izbaci mi 30 pitanja, klik. Za minut dobiješ pitanja. Ne za minut, za 30 sekunde dobiješ pitanja. Aha, ne sviđa mi se 9. i 11. pitanje, modifikuj ih na takav i takav način i daj mi još šest verzija svega ovoga, na engleskom ili na azerbejdžanskom. Prevod, znači ti uzmeš, znači jedan klijent iz celog sveta i interesantno, makedonski ne znam,
ne znam, kapata na glavata, ne znam, vrate, ništa, razumeš. Sada pričaš sa ženom na makedonskom, kaže, kako tako dobro govoriš makedonski, rekao, ne govorim ja, četi govori. Jer ja uzem njenu poruku, prvo ne razumem što žena piše. Prebaci mu četi, četi potpuno verno prevede i kažem četi, ok, sad ja odgovorim, prevedi na makedonski, imam ti prevedi makedonski copy-paste. I ti bukvalno ono, u komunikaciji, znači naši ljudi, imamo naš, ovaj, naš sales team, znači ljudi sales teama, oni komuniciraju, znači prvo, ti uopšte više ne znaš da li komuniciraš sa mojom osobom ili sa virtualnom osobom. Jer postoji određeni stepen komunikacije koji smo razvili toliko dobro da ti ne znaš da li je to stvarni čovjek ili je izmišljeni čovjek. I onda u momentu kada postane suviše kompleksno, i onda ti preuzmeš. Ali se na strašno puno stvari se na takav način uštedi. Vjerovatno, mislim, mnoge od stvari koje pominješ su mi poznate, ali prosto nisam ih primjenjivala, nisam ni razmišljala, mislim jesam razmišljala, ali uvijek razmišljam o tome koliko je to s jedne strane fascinantno bude, a s druge strane razmišljam šta je to što neće moći, ali ima li neke ljepote u toj nekoj upravo fali ličnosti samog čovjeka. Ima, vidi. Ti ćeš uvek moći, pogotovo sad, ja kažem, moj tata sad ide u penziju. Decembar. Uzmi 100 koka. Ugradi 100 puta 200 metara. Gaj koke, gaj gliste, hrani koke glista zbog B vitamina u jajima, nemam pojma, ima nešto svašta. I uzmi to jaje, očistiš ga, izbrendiramo jaje, prodajemo jaje kao jedan organski kvalitet gde će jedno jaje bude 2 eura. Zumeš? Jer ljudi ne kupuju stvari. Znaš šta, evo ti, ovo je iPhone, koliko on košta, ne znam, iPhone 14 košta 1000 eura, nešto 1000 nešto eura. Znači, on ti košta 80 eura se napravi. Telo je brend. Da, dobra priča. Znači ti dobra. Možeš, znači ti, pogotovo sa tim organskim pravim stvarima, ti recimo, znači, ti imaš ljude koji postaju sve svesni, ti naprimjer kad uđeš u market, ti gotovo da nemaš hranu. Marketu je sve jestivo, recimo zejtin, ulje. To je jestivo ulje, to nije hrana. Znači suncokretovo ulje koje je isceđeno i koja je hrana, a ti zejtin, ono je hidrogenizovano, kad kažemo hidrogenizovano, to znači da je unutra pod pritiskom sa niklom ubačen vodonik, da bi ulje bilo stabilnije. I to ulje ti kada zagrevaš, oslobađaju se neki aldehidi, koji su kancerogeni. Znači, ti imaš kao pola stvari tamo koje imaš u prodavnici, nije okej. Okay. I ti sad, okej, ja zarađujem malo više, ja ću radije, znaš, da pojedem jednu kašiku kvalitetnog suncokretovog ulja koje košta, naša sam u Voli ovde, ima, jednu kašiku tog ulja ću da pojedem, radije nego šolju onog bre, goriva za traktore. Znaš zašto je ulje poskupilo u Srbiji? Zato što je bilo jeftinije od nafte. Su ljudi sipali u traktore. Znaš, pokupe, dođe seljak, pokupi sve iz prodavnice, nastavi u traktor i voze traktor. Bilo je jeftinije ulje od goriva. Su podigli cenu, ulje da bude skuplje od goriva, ali to, vizi, znaš, i sad ovde maslano ulje jeftinije nego, pošto se pravi ovde, i ne postoje bolje od barskog, definitivno, svugde po svetu probali, ne postoje bolje od barskog, od ovog žutog. I ljudi postaju svesni toga i sve te stvari koje su ručne, ljudske, tople, to nikada, ne, to za sada AI nema. Znaš, ti kad imaš AI, ti imaš nešto što je, to je specijalna inteligencija. Ti recimo, kada razgovaraš sa četijem, on ne pamti razgovore. On pamti u tom jednom četu, pamti razgovore. Ali tu, zavisi koliko je opterećenje, počne da brlja nenormalno, ali on u dva razgovora ne zna šta, on nema pamćenje, on svaki put izmišlja novo.
E, međutim, ono što jeste opasno, jeste kada, ne ako, nego pitanje samo kada, kada bude nastala opšta AI. E, onda je to, da je to kraj. Da, tu sam isto nešto, kažem ti, slušala sam između ostalog Hararija, pa je pričao baš o ta dva segmenta, o tome da jeste bilo velikih izuma, to je, koristio je čovjek, nije postojala ta tako da kažem, samosvijest, nisu donosili odluke na način na koji AI to radi. I upravo to kreiranje novih ideja, novih vrijednosti, odnosno način na koji AI uči, način na koji razumije, način na koji kupi cake i stvara novu vrijednost, a posebno način na koji će moći da bude pa recimo zloupotrebljen u političkim nekim recimo kampanjama ili informisanju ili već kako li. Mi ne možemo da zamislimo. Ne, to nije toliko plitko. Mi ne možemo da zamislimo. Jer znaš, ti recimo zadaš AI-u, ajde sad, izračunaj mi, tvoj zadatak je da po svaku cenu izračunaš što precizniji broj 3,14 pi. Izračunaš. I on krene računa. I krene, pošto treba mu sva energija univerzuma da bi to izračunao i on krene, računa, krene i više ne može. I on traži još. Kako će još? Treba mu još hardvera. Daj mi još hardvera. Ne znam kako. Da krekujem još hardvera. Moram da krekujem neke kartice da kupim još hardvera. Razumeš? Kad krekujem kartice, treba mi još struje, treba mi elektrana, razumeš? I onda ti sada, ja imam zadatak, izračunam 3,14 pi. Ti pokušaš da me ugasiš, ali ne, ja moram da izračunam pi, ja ću onda razbijem da ti ugasim tvoj odbrambeni sistem, razumeš? I to je nešto, to je nešto na čime mi ne možemo da sagledamo magnitudu svega toga. Dok je AI na nivou alata koji mi možemo da koristimo, to je sasvim ok, ali dok je na nivou alata, na nivou specijalne inteligencije, to je sasvim sasvim ok. Sad, s jedne strane, pitanje da li da ga koristiš. Pazi, znaš, ti sad imaš dve opcije. Ti možeš ili da igraš igricu ili da ne igraš igricu. Znaš, da mi god govorili o tehnologiji globalizacije, mi svi imamo ove telefone i sad smo u podcastu i znaš, ti živiš od toga i mi, znaš, to je malo postoji. Sada, malo je, malo nije ok. Znaš, da ti govoriš kako nešto nećeš, a već igraš tu igricu. Znaš, I to je u principu to. Da, ali ovo što si rekao na nivou alata, vratila bih se samo na, mada željela bih da popričamo i o tvom dolasku i boravku u bar, ali i Dubaju, ali samo jedna mala digresija, to na nivou alata, kad si pominjao djecu, kad si pominjao tu njihovu na neki način potpuno poremećenu i pažnju, nemogućnost da se skoncentrišu, kako vidiš taj uticaj tehnologije u smislu uticaj tehnologije, ali telefone u rukama male djece, kako si ti rešavao te situacije, kako si se organizao s obzirom na tvoje klince? Mislim, ja ne bih to pronazvao poremećajem. Zašto? Zato što, znaš, djece ne mogu dugo držati pažnju, ali sa druge strane oni mogu paralelno da prate 12 entiteta, da prate 12 ekrana. Ti, pošto si žensko, možeš 4, ja mogu 2. Oni 12 mogu. Razumeš? Drugi mozak. Dobro. Znači, oni su drugačiji. Divergent, znači oni su drugačiji. O kom uzrastu govorimo sad? Govorimo o... Do koje godine? Do koje godine? Da, da, kako? Pazi, znači, pa već... od Anđele 2006-2007, či već odatle, oni imaju jako, jako nisku pažnju, ali imaju jako veliki taj multitasking moment gde mogu da rade 50 stvari u isto vreme. Znači, to je njihova odlika. Jako su neotporni na neprijatne stvari, jako su otporni na prijatne stvari. Znači, mora stalno nešto novo. A kad je nešto malo neprijatno, to je smak sveta. E, mislim da je glavni zadatak roditelja da decu nauče da im bude neprijatno, da zadrže tu
tu ljudsku crtu, da zadrže stid. Znaš, strašno se gubi ta emocija stida kod dece i onda, recimo, mi sad kad zapošljavamo ljude, imamo problem kad zaposlimo klince koji su nerealni. Znaš, on je nerealan. On hoće da zarađuje, ne znam koliko, 1000 eura, ali nije nerealno se zarađuju milijarde, nisu nerealne, ali ako si ti juče imao iskustvo 1, danas imaš iskustvo 2, sutra nemaš iskustvo 146, imaš iskustvo 3. Klinci nerealni i onda ne mogu, znaš, nisu dobro spakovani u realnosti, to je problem na kojem treba da se radi, znaš. Mm. Da se nekom, iako to sad malo kao nije politički korektno, se malo zvekne šamarčina neka, znači da klinci skapiraju, da se spuste na zemlju. Ne, mislim da mi taj posao jako dobro radimo. Moje deci dozvoljuju da svi imaju mobilne telefone kada su se rodili. Imamo jedno 15 uređaja u kući raznih. I mogu mobilni telefoni kada raspreme svoju sobu, kada odrade svoje deo posla u kući, kada zavisi ko kuva doručak ili pere sudove, kada veš završe, kada odu na jedan trening, drugi trening, kada odu u školu i kada završe, sve što je ostane slobodno. Mm-hmm. I to je skroz okej. Okay. Kažeš, imaju telefone i kad su mali bili, su imali, niste neke restrikcije uvodili nikad. Ili to? Ja ne verujem, ja sam potpuno deliberativan, ja sam kombinacija Hitlera i Gandija, znači, ja sam potpuno deliberativan tip u smislu sve može ako su žestoko ispoštovani osnovni principi. Prvi princip je da znaš šta hoćeš. Drugi princip je da ako je to što nećeš, šta je to što hoćeš. Da svakom momentu znaš šta hoćeš, to je prva stvar. Druga stvar je da ne postoji, da nešto ne možeš, ne možeš sad, neko drugi može, koji su koraci toga da dođeš da to može. Treća stvar je potpuno odgovorno za svoje postupke. Znaš, mom dete ne uredi domaći kod kuće i u školu. Ali samo ja radim sebi domaći. Pa. Ali zašto mi jedine raspremamo našu kuću, naš drugaristo ne rade? Vidi, ti kad sa 20 godina, kad tebi to bude skroz normalno i kad ti budeš trebala da vodiš neki tim tamo nekih ljudi, da imaš svoju firmu, da radiš u nekoj firmi, tvoje drugarice će da uče kako da raspremaju stan. A tebi će to biti normalno. Ti ćeš biti potpuno osposobljena za život. Moj zadatak je da ti što pre vidim leđe. Moj zadatak je da te osposobim da živiš sam. Ja hoću, brate, ti sa 19 godina, interesujem da živiš više sa mnom, ćao, doviđenja, ću putujem po svetu, te vidim 3 puta godišnje, to je to, te poželim. Znači, tvoj zadatak je da budeš, da naučiš da je tvoja sreća u tebi, da niko nije odgovoran za tebe, pazi, mama i teta jesu odgovorni, ti daju gde da živiš, da te vole, da ti pokazuju nežnost, sve to super, ali, da, moje dece nikad nije dosadno. Zašto? Pa kada je dosadno, im nađem posao. Nikad im nije dosadno. Dosadno? Nije. Nikad im nije dosadno. Znači, jednostavno, kad je dosadno, ti ih zaposliš i nauče. Jer, pazi, šta je poenta? Poenta je kod odrasta, recimo, problemi u vezi među ljudi. Jeste što, sad, on moja devojka i ona od mene traži da nju zabavljam. Što te zabavljam ja? Zabavljam se ti ja. Šta sam ti ja? To je tvoja sreća, je tvoja, kao što je moja sreća, moja odgovornost. I onda ako sam ja unutra srećen i ti si unutra srećen, mi možemo zajedno srećni da gledamo zalazak sunca u baru kako hoćemo. I to je super. Ali je problem u tome što ljudi dođu, odrastu sa očekivanjem da će neko drugi da ih usreće. To ne postoji. E, isto tako... To je druga polovina. da preuzmiš odgovornost. Kao, Nikolaj nema domaći. Pa to je Nikolaj problem. Nije moj. Jer ja idem u školu. Ili Nikolaj? Pa daću mu trojku. Pa dajte mu trojku. Moje dece nemaju super ocenu. Baš nemaju. Nemaju. Ali se desi, recimo da kod njih nađem im 500 eura. Mm-hmm. Dakle, imam 500 eura u Beogradu dok smo bili. Zaradili smo. Kako ste zaradili? Čitav su biznes napravili. Angažovali drugu decu koja rade za njih. Napravili štand. Imaju ulazi i izlaz, računaju knjige su napravili da vode. Kupuju kod Kineza, prodaju. Znači, ludilo. Tako da, znaš, fazon je u tome što, znaš, problem sa školom je
što smatram da je mnogo važno da naučiš kako funkcioniše nervni sistem kišne gliste. A nije važno, pita me Nikola, pa što ušetam kod topolice? Kaže, tata, a kad ću mi da naučim u školi kako se prave bare? Pa kažem, nikad. Se uplaši. Kako ćemo da živimo? Kaže, čekaj, idemo u školu sve vreme, ja čekam, kao, ja, kaže, ja hoću pravim igrice kad porastem. Ok, ali kako će, kako pare nastaju, kako da ih napravim, kako da ja sad tu postanem, kako da postanem bogat? Pa nema to u školi. Pa kako ne, uplašio se. Razumeš, e sad to je s jedne strane, s druge strane, ti imaš situaciju gde to je samo jedna pismenost, to je finansijska pismenost. Imaš biološku pismenost, da ti ne znaš o svojoj biologiji ništa. Da ti ne znaš, recimo, da ti, recimo, ako spavaš manje od 6 sati, duže od 7 dana, tvoja biologija je 10 godina starija. Ponaša se kao 10 godina starija. Kako si rekao, izvinjamo? Ako spavaš manje od 6 sati, duže od 7 dana, dobro. Tvoja biologija je 10 godina starija. Tvoja ukupna biologija. Mm-hmm. Ako spavaš kraće od 4,5 sata, pošto se spava na parče, na po sati i po vremena, ako spavaš kraće od 4,5 sata, ti oko 80% imaš manje mentalne kapacitete sutra nego što bi zapravo. E, mi smo generalno kao civilizacija nenaspavani. 75% ljudi ne spava dovoljno i ne spava dobro. Recimo, počnemo pijemo one tablete. Ne postoje tablete za spavanje, postoje samo tablete za uspavljivanje. Jer taj benzedin koji ti popiješ, on se umeša u algoritam spavanja i ti, on ga iseče ga unutra i ti se ne naspavaš. A spavanje je vrhunska tvorevina prirode koja je napravila se ti potpuno oporaviš. E sad, ti to recimo ne znaš. Recimo, deca kad idu u školu. Kod dece, kod tinejdžerske dece, deca biološki programirano odlaze na spavanje oko sat i po do 3 sata, pošto na sat i po je, kasnije od roditelja. Tako je napravljena priroda, tako. I bude se kasnije. Sad ti zamisli, ti budiš dete u 7 sati u školu. E. I budiš ga recimo, ako oni kreću od 15 do 8, budim ih u 7. Znači, zamisli da tebe neko probudi 7 minus 3. Neko budi u 4 sata svako jutro. E tako se dete osjeća kad ga, tako se tinejdžer osjeća kad ga budeš ujutro. Samo što je mnogo plastičniji od tebe. Može da drži. Znači, mi smo umrli. Znači, ne bi nam bilo dobro. Sumeš? Da. I ta, znači, prvo, kad su mali, znači, kad su pre puberteta, oni idu na spavanje oko sat i po pre roditelja, ulaze u pubertet, idu sat i po kasnije, do 3 sata kasnije, onda se posle ponovo vraćaju. Kada omatore, znači, tamo, recimo, posle 60. godine, onda se ponovo idu da spavaju kod deca, kod mala deca. Znači, idu spavaju ono, 9 sati, već se spava i čao. To je jedna stvar. Druga stvar, znači, ti o svojoj biologiji ne znaš ništa. Znači, ti si biološki nepismen. Da, to nepismen se ne uči. Finansijski, nepismen si biološki, nepismen si emocionalno. Ti znaš koja je struktura tvojih emocija. Znaš pojma, imaš knjigu, brate, udžbenik, Sorana Milivojevića, emocijima se kupi, tu u barima se kupi. Znači, imaš prvi deo knjige je struktura emocije, kako emocije funkcionišu u tebi, a drugi deo jesu pojedinačne emocije. To je bre lektira koju možeš pročitaš sa 18, sa 25, sa 35, sa 45 godina, da pročitaš, da naučiš kako funkcionišu emocije. Znači imaš financije, biologiju, emocije, imaš kogniciju. Kako učiš, kako pamtiš, kako zaboravljaš, razumeš? I peta ti je socijalna. Kako komuniciraš? E, ničega od ovoga. Znači, ovo je zapravo koncept moderne pismenosti. Ti imaš tih 5 ključnih modernih pismenosti koje bi svako od nas trebao da posjeduje na nekom nivou. Ok. To je to. Si srećan u baru? Jesam, super mi u baru. Da, super mi u baru. U baru sam bliži... Kako si birao baru stvari? Pa, moja bivša žena došla da radi ovde da vodi ovo gradilište ovde u Sohovu, ovo veliko što se pravi ovde. Mm-hmm. I ostale te, valjda, neke firme. I i ona je došla ovde da radi. Mi smo onda dolazili ovde, ja i klinci smo dolazili često. I meni se svidi, pošto ja u Beogradu, pošto ih je četvoro, u Beogradu sam prelazio 80 km dnevno razlazeći ih. Ovde sam se parkirao kod paskućija i kola ne palim.
I klinci idu sami svugde. Tako da iz, opet iz lenjosti sam se doselio u bar. A ima, pazi, super je zato što klinci nisu bili bolesni jedno, mislim. Znači, to je strava. Drugo, jako dobra sportska kultura. Kultura druženja je na nivou bukvalno generacijski razlika u odnosu na Beograd. Znači, ovde se deca još uvek druže, još uvek može doživiš da ti neko iz zgrade dođe, ti kuca na vrata, može Nikola je napolje, tu u Beogradu nema. Ovaj, mnogo je pitomije, možda ostaviš kao otlučeno sve i skroz je okej. Okay. S druge strane, Beograd mi je na sat vremena, sedem kola aerodrom, Beograd, aviokarta je prilično, prilično jeftina do Beograda i, ovaj, i to je to, tako da da ja sam ovde tipa, doduše ja sam sada sam u baru 10 dana otprilike mesečno, ali do, do ove godine sam ovde bio tipa 20 dana sam bio mesečno u baru. Mm. E, to je to. Da, to je. I bar je bio jedna od tačaka onih ovaj, o kojima si pričao, pomenuo si Dubaj, je li to neka nova, nova priča za tebe, novo jeste, poglavlje? Jeste, to je slučajno, da, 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 to je, pa zapravo ništa nije slučajno, ovaj, ali sam tako sarađujući sa, sa onim mojim prijateljima što ti pričao da se bavi dropshippingom, ovaj, pozvali su me da radim neku kampanju za neku firmu, nešto, ja sam to odbio, i počeli smo da se družimo ovaj, Marko i ja, taj, ovaj, on je znači poreklom iz Podgorice, njegov tata neki čuveni fudbalski trener i on u Dubaju živi već nekih 10 godina i ovaj, on je tamo napravio, napravio baš oko, među vodeću marketinšku firmu i, ovaj, i onda smo se sprijateljili, počeli da se družimo, počeli da radimo neke projekte zajedno i, ovaj, i evo sad Bože zdravlja, sad 14. treba da, ne, 14. je subota, 16. bi trebali da osnujemo prvu zajedničku firmu tamo, tako da vide, to je to. To promjena jedna, nova promjena. Pa da, ali znaš, ja više to ne primećujem, jer baš, baš sam danas razgovarao sa jednom meni bliskom osobom i toliko se... Prestao sam da primećujem to da mi se promena dešava. Zato što ovaj, jer ljudi misle, ljudi su suviše su okoštali, jer ih promene ih bole. Kad se opustiš, to samo ide. Znači, potpuno je sve jedno, potpuno je sve... Zato što, znači, ljudi imaju problem s time što, kao, gde živiš? Ja živim unutra. Meni sve jedno gde se probudim. Imam problem, da. Imam problem zato što u većini slučajeva ne znam gde sam se probudio, ali ovaj, mislim, nije problem, samo bude malo u magnovenju prvih pola minuta, ali ovaj, ali apsolutno sam, mislim, pre jednu godinu dana sam prestao da doživljavam kao promenu kad sam bilo gde, znači da li sam, ne znam, u Hrvatskoj, u Srbiji, u Crnoj Gori, jednostavno kao habitat, mesto da živim je unutra, nije mi vezano ni za jednu posebnu lokaciju. Bar je super mesto za život, ovaj, kad bi imao pozorište i kad bi imao pravi bioskop, mislim da bi baš onako dobar. Jer ima malo sadržaja, ima. Realno malo sadržaja. Neki su koraci onako napravljeni, jesu, jesu, u poslednje, da, vrijeme znatno je bolje nego što je bilo, ali tu uvijek ima prostora za, za, pa, za, ja, promjene. Sada, mislim sada kad se napravi, kad se napravi ovaj, ovaj novi hotel, sa ljudima koji će da dođu da žive u tom hotelu, ti ćeš morati da promeniš čitavu infrastrukturu ovde, imaš gomilu sadržaja, kao Singapur kad se razvijao, i kao Hong Kong kad se razvijao zapravo, ovaj, gde je tamo, gradonačelnik je tamo bio gradonačelnik, mislim, 50 godina, i on je baš onako jako lud, pozitivno lud čovjek bio, koji je, znači, to što su inženjeri tamo da radi, sad tebi recimo dođe neko u bar ovde da živi da radi, ali on nema sadržaje, on nema gde ni da potroši pare. Znači, ti moraš da mu daš Louis Vuitton da može da kupi to nešto, da, da skrca tu 5-6 hiljada eura za torbicu, ili, znači, moraš da mu daš, moraš da mu daš restoran sa, sa, ne znam, sa takvom i takvom kuhinjom gde on može da odi da potroši, da potroši pare koje je zaradio. Znaš, to je s jedne strane. S druge strane, sadržaj za decu. Znaš, ti, ti imaš mnogo... Da, raz, da što... nekoj raznolikosti na, na tome da se ovaj, da, da, radi.
željela bih da izbjegnem neki kliše, ali evo se nekako posljednje pitanje, posljednje pitanje pa bude ono, kakva bi bila neka, a neću da kažem poruka tvoja, ali prosto niti sad savjet, ali neka kombinacija toga, a posebno usmjerena ne samo na mlađe ljude, nego generalno na ljude koji zaista osjećaju neku, pa ne, postoji ta neka glad, postoji to nešto u njima, ali uvijek se pojavi ono, a šta ako ne uspijem, a šta ako ovo, a šta ako ono. Kako se tu fazu prevazići? Kako se nekako nositi sa tim? Jedan od rijetkih ljudi koji onako celovito poštuju mi svih mogućih uglova je, iako nisam i nisam idealista ni u jednom momentu, ni u tom nacionalnom, ni religijskom, ja sam biće. Ali jedna osoba jako mi draga, patrijarh Pavle. I on kaže, biće nam bolje onda kada mi budemo bolje. I to je poruka. Znaš, unutra je. Znaš, sve unutra, svi resursi, sve unutra. Imaš sve što, još 20 puta više svega nego što ti je potrebeno. To je to, znači, bit će ti bolje onda kad ti budeš bolji. Kraj. I to je to. Svaki dan u svakom pogledu. Malo po malo. Ljudi ne veruju to malo po malo. Znaš. Ljudi hoće sad. No, ne postoji. Sad su u svetu samo katastrofe. Ne postoji ništa što je sad. Znaš, ja ovo što imam sad, To je od 2007. pa i ranije, ali od 2007. zvanično, 2008. pa do danas. Je bilo više ljuto gorko nego što je bilo lepo. Znaš, što kaže Ray Kroc, osnivač McDonald'sa. Znaš, kao preko noći si napravio McDonald's. Kaže, jeste, to je bila noć koja je trebala 35 godina. Znači, onda kada budemo skapirali da je neprijetno, da će nam biti bolje kada mi budemo bolji, i kada budemo skapirali da je sve ovo, što kaže Englezi, the long run, ti trčiš, majstore, do kraja trčiš, dok se ne završi, dok kucaš, trčiš. I to je to. To je to. Hvala ti. Igore, hvala ti. Ja sam zaista uživala sam u razgovoru, ali moram ti reći da osjećam i blagu glavobolju. Imam osjećaj da sam se pregrijala od količine informacija, ali računam jednog dana kad AI bude vodio intervjue, ovoga neće biti prosto. To će biti vrlo... Znaš kako, neće biti ovako prijetno u svakom slučaju. Pa nešto razmišljam ja i dalje i mislim zauvijek taj ljudski faktor, sa svim našim manama, sa svim zeznutima, sa svim tim nekim manjkavostima, ali je to je to. Dijamanti se procenjuju prema felerima koje se nalaze unutra. Znaš, koliko je ta nepravilnost lepa. Znači, i upravo, znaš, kao, život je lep zato što ti naučiš da uživaš u nepravilnostima. Znaš, i to je ono što je lepo. To je to. Hvala ti. Tako da, hvala puno, hvala i vama, i negdje poziv da ako želite da podržite naš rad, ako vam se u stvari dopada ovo što radimo, zapratite kanal Melos Produkcije. Srdačan pozdrav, do gledanja.